Veliko mi je zadovoljstvo da danas u studiju mogu da ugostim mlade karatistkinje Milicu i Ružicu i njihovog trenera Miodraga Nikolića iz kluba Zenit. Ove dve mlade devojke su osvojile medalje i zaista učinile ponosnim sve nas iz Lazarevca, Lajkovca i Velikih Crnjena, odakle su one. Dobrodošli. Kako je bilo na takmičenju? Bilo nam je super. Jako. Upoznali smo nove prijatelje. Na takmičenju smo dobili lepe rezultate. Bilo nam je zanimljivo. Super. Kako se odvijalo samo takmičenje, vaši nastupi? Pa sve tri smo imale veliku tremu, baš veliku tremu smo imale, ali sve smo super radile, sve smo ponosne jedna na drugu. I jeste li se međusobno bodrile? Da. Je lakše kad se ta trema podeli sa drugaricama? Jeste, mnogo je lakše. Koliko ste ispunile svoje očekivanja? Jeste li zadovoljne vi ovako svojim nastupima? Ajde ti malo priči. Ja sam presrećna. Aha, evo možeš ti da nam kažeš svoje utiske. S obzirom da sam imala preveliku tremu, ovo je nešto, dala sam sve o sebi uglavnom. Tako da. Otkud ta trema? Šta je bio razlog za nju? Pa koliko puta smo nedeljno vežbali, koliko smo se spremali za to takmičenje, pa da li će sve uspjeti, da li će sve biti kao na treningu. Koliko se dugo priprema za ovo takmičenje? Pa najmanje mjesec i pol dana smo radili. Jel da? Kako i vanredno, malo, redovno. Jeste li vi, gospodine Nikoliću, zadovoljni devojkama? Pa ja ne volim neke velike izjave ovako, ali više smo ostvarili nego što sam se nadao. Ipak je to jedan teren koji mi, one nikad nisu vidjele, to je prvenstvo Evrope. Odgovorio se mnogo i prema kući, prema državi, prema gradu, prema nama, prema meni, na njihova leđa i malo veća trema no što je korisno. Svaki izlazak negdje ima neku tremu. To je neka korisna trema. Ima ona zla trema koja te samelje. Ja se plašio od toga i kao što znamo u nekim sportovima da vrhunski majstori, ne karate, a fudbala, pogreše negdje i to se odrazi na. Ja sam se toga plašio, međutim su odradili majestralno. Ne bi da komentarišu odluke sudija, to je nepopularno, uvijek su sudije krive za nešto, a i ja sam sudija, ali da nije bilo nekih ljubavi prevelikih država prema samim sebi, Ruža je trebao da i ona prva. Evo, mi nismo rekli da je reč o evropskom prvenstvu. Vi ste bili naš gost, najavili ste zapravo, takmičenje je bilo u Rešici u Rumuniji, ali tako reći o jednom rudarskom gradu sličnom kao našem. Da. Pa, ko je sve bio na tom takmičenju? Bilo 14 zemalja, jedno, mislim, 8 ili 9 je odjavilo, korona je ovo ispomerala. Ne znam zbog čega njih pomerila kad nije nas, ipak su te zemlje sve članice Evropske unije. Nama je trebao i taj PCR test i, naprijed, Makedoncima je trebao test koji je radio 72 sata, važio od ulaska do povratka kući. Tako su oni jadni morali da dođu, prespavaju i da beže odmah jer bi posle morali u karantinu Makedoniju. Ali i oni su došli. Ali, naprijed, zašto oni su došli? Naprijed, Severni Irci, ipak ljudi koji su Evropljani, kojima nema ta smetnja. Ali, bilo je lepo. I znači jasno je da je to bilo jedno prvenstvo koje je na visokom nivou. Pa jedno ozbiljno prvenstvo. Da, devojke su imale jaku konkurenciju. Pa evo, to je izjavio neko, ne znam ko beše jedan dan, najmasovnija grupa gdje se najviše učesnika bilo, bila je njena grupa. Miličina, je li tako? I ona je to, ja nekad kažem, otresla i kao žabu. Znači ona je to odradila, ja sam bio prisutan, gledao sam, sama i ona, mislim, sve tri devojčice moje su odradile same, tu nema upliva, ja nemam ništa da pričam kad one uđu na teren. Da. Šta smo pričali od izlaska za autobusa, to je priča završena. Da. E, poslije sve na njima i one su to odradile majestralno i Milice, jel možeš ti da nam kažeš nešto o toj grupi? Kakva ti je bila konkurencija? Čujemo da je bila brojna grupa, jesi li se uplašila kad si shvatila u kakvoj si grupi? Pa jesam. Uplašila sam se zato što je bilo najviše iz naše reprezentacije, pa da li će neko da se naljuti malo na mene ili bilo što drugo. Zašto? Pa ne znam.
Znači, to su bili zapravo tvoji drugari, jel' tako? Da. Ti njih poznaješ? Da, svi smo se upoznali tamo i jako lijepo smo se družili. Aha. I na samom izlasku iz autobusa smo počeli da plačemo kad smo... A jel uspijevate da razgraničite borbu od privatnog vremena? Jel se desilo da si se sa nekim sprijateljila i da si lijepo pričala i lijepo se družila, a onda si morala se boriš? Jel to teško? Jeste. A jel teže da se boriš protiv nekog koga znaš ili ne? Pa protiv nekog koga ne znaš. Dobro. Gospodine Nikoliću, recite nam klub Zenit. Da. Koliko se u njega ulaže i koliko je negdje, ako bi mogli sve te klubove koji su bili na ovom prvenstvu da uporedimo, je li imate možda utisak kao ja da ste sa možda manje sredstava uspjeli mnogo više od onih klubova koji su bolje opremljeni? Da pričamo malo o ekonomiji. Mi nemamo nikakve donacije, nemamo ništa. Da. Dobijemo od Sportskog saveza nešto malo para, to ode za knjigovođe i slične stvari. Vidimo po ekipama koji su došli sa strane, koje mi znamo po imenima gradova ili država, koji su uniformisani, imaju trenerke svi zajedno. I kao reprezentacija kad nastupe vidiš da to je jedna ekipa. Mi smo imali tri majice koje smo štampali u Lajkovcu, koje smo mi platili, u stvari oni. Opremu koju smo doneli od kuće i želju da pobedimo. Nemamo neki. Ja sam prošli put sam pričao jedinu donaciju u zadnjih ne znam koliko godina dobio sam od manastira Ostrog. Da. Druga država, verska organizacija koja nema veze sa sportom. Ali su prepoznali u našem nekom priči, ponašanju, da mi čak i kroz trening imamo veze i sa pravoslavljem. Da mi na treninzima, oni znaju da se ja nekad ih učim o pravoslavlju, da budu dobri vernici. Nemam katolika, nemam muslimana, mogu pričati o pravoslavlju otvoreno, da nikog ne uvredim. Pričamo o ljubavi u porodici, ljubavi prema braći, prema drugarima, o dostojanstvu, o državi našoj. Znači, pokušavam da napravim ljude, ne velike sportiste, a nikakve ljude. Nego pokušavam da objasnim da treba budu prevashodno ljudi, a poslije Bog pogledati pa vići i sportisti. Ali, vjerojatno je taj nastavni manastir Ostrog nešto prepoznao u toj našoj priči i dobili smo 200 evra. Ali, neću da kudim Lazarevac, nemam čime se pohvalim previše. Ali, sve se daje na fudbal. Fudbal je naša vodilja, ne moja, ali ukupno kad pričamo naša. Znači, da nema 3-4 kluba oko fudbala, mi para imali da ne znamo šta ćemo s parama. A ovako može samo da imamo jednu tugu, šta ćemo. To je to. Dobro, ali time je vaš uspjeh veći. Jer ste i što je to što vas je guralo da bez obzira što nemate neku podršku, eto moramo to da kažemo, i sa manjkom sredstava postižete ovako velike uspjehe na evropskom prvenstvu. Što je to vas kao trenera guralo da se toliko posvetite ovoj deci, da od njih pravite svakim treningom verovatno malo bolju osobu, ne samo sportistu? Evo, znaš, prva stvar to je ja volim karate. Ja ovo ne radim, ja nemam neka avione, kamiona, to nema ništa. Znači, to je kao kad bih rekao radio Crvenom krstu, crkveni miš. I ja volim ono kimono i otišao sam u penziju pre 7-8 godina. Ja ne znam ništa drugo sem karate. To što sam radio i karate. Ne igram domine, ne idem u kafane, ne kockam, znači ono sve što, ne idem u ribolov, meni je karate. I ja dajem, mogu da kažem sve od sebe da taj karate, ono što radimo, bude prezentovan najbliže moguće onome što treba. E sad, što meni Bog i sreća podari da uvijek imam dvoje, troje dece koje mene prate i koji izdržavaju možda nekad i moju grdnju i šta ja znam i sutra dođu ponovo i uveče nekad odemo, postavljena kupimo 20 ćevapa pa pojedemo i idemo kuća. Jer mi smo jedna porodica, moja deca nisu ovdje, ja nemam da gura moje nešto pa kažem uz moje ide i ona. Moje su deca otišli i velika su moje deca. I onda se nadam kad ja tuđu decu ispoštujem da će Bog pogledati i moju decu. I to je neka, da kažem, začarani krug koji vrti sve ovo. A plus to je neki moj inat, ipak ne može da bude da ako te neko ne ruši namerno, nego te ruši iz inercije neke, gura ovo, a ti otpada, da baš ne dozvolim da me sruši načisto. Ali imam dobru saradnju s karate klubom Kolubara. Ipak to je naša matična opština, družimo se, viđamo se, oni dođu kod nas, mi odemo kod njih.
Nekad nešto pomogne njihove deci, oko karate što znam, nekad moji odu, više su kod njih na treninge. Tako da oko toga nemam neki animozitet prema bilo kome iz karatea. Ali karate moj bazični sport, ja sve druge sportove stavljam mnogo, mnogo dalje od karatea. Milice Ružice, imate sreću da imate jednog trenera od kog možete mnogo toga da naučite. Da naučite šta su prave vrednosti. Šta je to što ste vi naučili na karate? Evo da kažemo za možda djecu koja se ne bave još uvek sportom. Nije to samo sport, je li tako? Evo Milice Ružice, možeš i ti da nam kažeš kako je i tebi bilo na takmičenju koji si medalju osvojila. Ja sam osvojila srebrnu medalju, ja sam jako ponosna na sebe i to je bilo jedno jako lepo iskustvo zato što sam upoznala nove ljude. Bilo mi je prosto zanimljivo i nije bilo nešto što sam zažalila tamo. I prosto je prelepo kada se novi ljudi upoznaju i drago mi je što sam bila mnogo. Mm-hmm. Što ste to naučili od trenera? Ovako da vam je ostalo za život? Svašta nešto. Uh-huh. Stalno pričamo o bilo čemu. Je li bitno to? Jeste, većinom. Nekada ovako dođe nam pa pričamo, ali većinom je nešto što će nam i trebati. Uh-huh. Jel bi voljeli vi da budete sutra treneri? Da. Gospodine Nikoliću, recite nam, je li ima nešto još ovako o čemu bi mogli da pričamo? Kakvi su vam planovi za dalje? Pa imamo sada, Savez naš izbacio dva neka poziva Republiku Srpsku, koja je bila isto na turniru. Uh-huh. Ipak naša bratska država, ali država, nije to Srbija, nego Republika Srpska. Imamo poziv u Modriču kraj mjeseca. Uh-huh. Eto, naša braća preko Drine su nas pozvali i mislim da ima jedan turnir u Sloveniji, koje je dalje Novo mjesto i šta znam, koje će biti na kraju novembra. Uh-huh. E sad tu moramo da opet oba pričamo od večeras o tome da evo, one su u Rumuniji štedele pare da im mogli da potroše na kotizaciju, verovatno. Da, na sljedećem takmičenju. Jer ne, mi sve finansiramo sami. U stvari ja finansiraju roditelji, znači on plaća i gorivo i odevanje, kimona nova. Onda šta njima treba usput, šta poneti, to su devojčice, nisu momci su lakši za rukovanje. Onda škole su u pitanju, znači mnogo je to udara na džep jednog roditelja. Uh-huh. Nije samo to platiš na arinu i završuje si sve. Kao u nekim sportovima što postoji, da neki ne pominjem ponovo. Ali vidjet ćemo da isposlijem bar te turnire koji su van države naše u sljedećih dva mjeseca. Ako budu imali financije, otićemo, ako ne budemo, žalit ćemo, šta ćemo. Mislim da su spremne da odgovore na svako to od tih dva takmičenja. Možda nam fali brojno stanje u klubu da bude veće, ali ja ne znam šta da uradimo, da li imamo kod neke vračare, da li je neko bacio nešto na nas. Ali sad smo dobili 5-6 novih klinaca koji su počeli da rade. Ako bi oni ostali, opet bi možda se nadamo tako neko. Uvijek sam imao neki dvoje, troje dece koji su nosili sve. Ali mene šta ubija? Ubija me, ne ubija. To je takva situacija da ja živim, da meni deca čim završe osmi razred. Uh-huh. Oni odlaze, da li je to Beograd, Valjevo, Aranđelovac, srednje škole, Lazarevac. Masa njih odmah prekida se bavi sportom jer smatra da je toliko udar na mozak srednja škola, što je neverovatno prosto i tupo, ali tako pričujem, ovo se mnogo uči, ne vidim tu neku pamet. I masa njih prekida to. Ili ako ode za Beograd, upisuje u druge klubove i tako ta deca nastavljaju. Ali opet meni ostane neki rep gdje god da odu, da sam ja na kraju tog repa nešto napravio. Začeo nešto. Uh-huh. Ja stalno pominjem neku Ivanu Stepanović, ona je sada u Abu Dhabiju. Ima svoj karate klub, ima fitness klub sa mužem, momak iz Nikšića. Ona je bila moj učenik, pa je bila trener, radila u karate klubu Partizan, pa u karate klubu Arena. Bila je lider kata tima na prvenstvu Evrope, bila je treća ekipno Evrope onda, bila je prvak Jugoslavije. Ali opet, gdje god da ode sad u Abu Dhabiju, opet na početku tog sve njenoga, što kada je zmaje gore, vatra, rep, ja sam ovdje, jer ona je uz mene naučila kako se vezuje kimono. I sve što je odnela u Partizan i dalje, to je iscrlja. I to objašnjam ja jednim načinom, moje razmišljenje, da u salama koje su za igranke, bili bioskopi bivši, može se stvoriti šampion. Da. Nije interijer uslov za šampiona.
Znači, možemo se sedimo u pioniru, možemo u areni, kombat, što ova, gde pevaljki idu. Da radimo gde hoćemo. Ako mene nema i te dece nema, nema toga ništa. Ne mene, može Livius Bunda, bilo ko od trenera nema, džabe su zidovi. Da, ja sam sigurna da će i Milica i Ružica napraviti velike uspehe i da će ceo klub Zenit biti jedan uspešan klub. Pa, nadamo se. Bilo mi je... Pa jedno, Milica mi sad ove sljedeće godine odlazi od mene. Uh-huh. Ona ide u Beograd, iđe u školu medicinsku, ne znam uh-huh. koji smjer će uspjeti da zakači. Ali ćemo opet naći neki klub da ona možda nastavi, da uh-huh. moja preporuka pomogne, da gdje bude živjela u internatu, ako vjerojatno će biti u internatu, gdje je bliži klub, korektan, manje prevoza, znači da se ne muva mnogo po gradu, da može više vremena posvetiti treningu, da bude u prevozu. Pa ćemo vidjeti, uh-huh. bit će to kako mora, što ćemo nema tu. Samo teo sam se ispraviti malo, uh-huh. malo pre kad sam pričao o tim finansijskim sredstvima, uh-huh. ne bi da ne povlačim, ništa sam rekao. Uh-huh. To je organizirano tako. Ali, na primjer, predsjednik opštine jednom prilikom, uh-huh. to je njegova inicijativa. Uh-huh. Uložio neki novac, uh-huh. Dživđan, kako ga mi zovemo. Uh-huh. Ja nemam neke sa njim, on je čovjek mlad, uh-huh. nekim stvarima se bavi fudbalom, uh-huh. po moja sfera nije. Ali ne bih da mi pomisli, ipak od njega sam nešto klub je dobio. A ovako, uh-huh. jer ako mi dobijemo 2 miliona dinara, uh-huh. ima 100 klubova, to kad se podeli, to je kao vrapcu kad daš dve da. Semenke, a imaš pun džak, a 1000 vrabaca. Nema da. Niko ništa. Mnogo klubova, mali je budžet i mnogo nosi taj fudbal. Uh-huh, da, ali ja. Šta ćemo, tako je to. Meni je bilo zadovoljstvo da vas zaista danas ugostim, a evo ja apelujem da oni koji mogu da pomognu klubu Zenit i deci da prosto dođu i treniraju karate, jer zaista se evo osjeća da je to klub koji počiva na jednom pravom entuzijazmu i ljubavi. Bilo je to sve za nas.